Ciao! Ja sam, mislim, Viktor ovde. Koji Viktor? Pa kako koji Viktor? V kao Viktor, kao pobednik. Sećaš se, upoznali smo se one večeri na kongresu. Na kakvom kongresu? A na tom kongresu? Ne sećam se baš, malo mi je maglovito. Hoćeš da se vidimo? Znaš, dala si mi broj i adresu, bio sam strašno uporan. Od te večeri ja mislim na tebe intenzivno. E, počinje mi proba, čujemo se, ćao! E, unčiku, s kim si to pričala? Neko nova? Ne pitaj me ništa, neki smarač, štreberčina. Gde si ga nabukla života? Sluši sad. Na petom kongresu genetičara Srbije. Čekaj, a otkud ti tamo? Pola se ne seća. Bila sam pijan. Ajde. Mislim, sasvim nekako deformisan, brate, u sećanju. Nekako si maglovit, Viki. Ne, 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 Viki. V kao Viktor, kao pobednik. O, čoveče, mislim, što ti radiš ovde uopšte? Ne mlati mi tim cvećem ispred nosa. Ali one večeri na kongresu rekla si mi da sam sladak, da mogu da ti analiziram gene. Polako. Gen po gen, poljubila si me. Poljubila? Uj! Kakav
kongres, bre. Bila sam pijana. E, okani me se, uštogljena štreberčino, vidi na šta liči. Zatvara vrata ispred nosa. Te ispred nosa. Pa zna li ona ko sam ja? Pa ja sam doktor molekularne biologije. Alo, e. Čik nek ona ponovi molekularno. Ja ne mogu da verujem. Za biologiju ja čula samo u osnovnoj školi. Pa nisam ja korov sestru. Jao. E, a lepa je. Zgodna je. Ja sam se strašno zaljubio. Ja sam se tako zaljubio. To večer je bilo predivno. Ja želim samo nju. E pa, svete. Sad je vreme da vidiš šta Viktor može. Ja sad ću pokažem svima ko sam i šta sam. Evo, Viktore, carino. Viktore, carino, razumeš? Sad ćeš napraviš čudo. Sad će svijet da vidi šta Viktor može. Sad ću napraviti svašta ću napraviti. Sad će Viktor može čudo. Nisam Viki, nego Ljubav kao Viktor, kao pobednik. Pošandrcao si čoveče. Ti znaš da imam posla. Hajde, ulazi. Jao Bože, zašto ja tebi imam za brat? Napast jedna. Ajde, brzo pričaj. Ti znaš da imam puno posla. Slušaj. Treba mi pomoć. Nemoj da kolutaš očima na ovo što ću ti sad reći. Treba mi knjiga. Knjiga? Knjiga. Kao knjiga, knjiga? Kao knjiga, knjiga. Ne dam ti knjigu, šta si uopšte naumio sa njom? Pokušat ću nešto senzacionalno. Zato mi je potrebno da mi daš Frankensteinove originalne spise. Pa ti si lud, ti znaš da se s ovim ne sme zajebavati. A ne, ja se neću zajebavati. Napravit ću sebi nešto senzacionalno. Napravit ću savršenu devojku. Pa ti si lud. Znači, opet si se zaljubio. Pa znala sam. Otkačila te. Pa normalno, kad si ti čaknut. Utakni go! Viktore, ti si lud. Da ti kažem samo da se eksperiment uvek može odigrati u pogrešnom smeru i da se klonira na osoba od druža. Sestro, ja sam genije. Meni će uspeti. Idem sada da stvorim novi život. Ali Viktore, ti
shvataš da se klonirana osoba uvek može raspasti na komade. Initializing now. Save data. Program loaded and ready. Accessing data. Please stand by. Initializing now. Warning. The system has become unstable. Save data. The process has been terminated. The process has been terminated. Thank you.
idiote! Ej, alo ti, na što se ovo liči? Gde mi je telo? Kakav si ti to, naučnik, kad si sebi ovo dozvolio? Kakav što? Ma pogledaj se bre na šta ličiš, ko zbuvljaka si. Idi kupi novu odeću i promeni hitno te cvikere. I prestani da jedeš slatkiše. Morat ćeš kod kozmetičara, a i zubi će ti se pokvariti. Ali, slušaj me, pre svega, novo telo. Zgodno, hoću smestaj, da li me čuješ? Smesta, hoću novo telo, hoću telo, hoću telo. Napravi mi novo telo, zgodno telo. Daj mi novo telo, novo zgodno telo, novo zgodno telo. Gde me to vodiš? Kud su telo, Liza? Što ti mrak? Gde je telo? Da li je gotovo? Požuri, rekla sam ti požuri. Moram u spad centar i u shopping. Hitno mi je. Hajde, hajde. Hej, nema vremena da te čekam. Da. Hej, alo, jel ti mene uopšte čuješ? Jel ne čuješ? Jel si glup, jel si glup? Hej, odgovori mi. Alo, idiote. Hej. Alo, gde si? Juj, ups. Viktore, zašto ovde ovako smrdi? Jako je neudobno. Viktore, Viktore, Viki! Viktore! Viki! Alo! Hasta la vista, baby. Hej, odgovori mi! Dešava. A, ovdje je jako vruće. Viktore!